Za radionicu se nisam nešto posebno pripremala, zato što smo dobili detaljne instrukcije kako treba da se pripremimo. Zapravo nije bilo neke detaljne pripreme, jer to što smo mi predstavili, to je zapravo ono što mi radimo iz dana u dan. Tako da je svako od kolega, pa i ja, svako je uzeo jedan primer svojih aktivnosti i prikazao na prolećnoj radionici. U drugom delu smo dobili konkretan zadatak koji je trebalo rešiti na licu mesta. Mi kao prosvetni radnici veoma dobro umemo da improvizujemo, tako da smo i to uradili bez ikakvih problema. Ja lično se ne bih prijavila, jer nisam se sama prijavila ni ovaj put. Prijavila me jedna mama koja je usput i koleginica, a mama moje uspešne učenice koja je na neki način želela da izrazi zahvalnost i jedno profesionalno poštovanje prema koleginici. Ogromna većina prosvetnih radnika su elokventni, stručni, sa širokim obrazovanjem, kreativni ljudi koje održava zapravo njihov entuzijazam. Tu moram da dodam zahvalnost Fondaciji Kavčić koja podržava taj entuzijazam i koja je učinila da se mi svi osjećamo zaista izuzetnim prosvetnim radnicima, što očigledno i jesmo na neki način svi mi polufinalisti, a pogotovo finalisti. Očekujem da, kako se to kaže, međunarodna zajednica se uveri u tu izuzetnost naših prosvetnih radnika kroz ovaj mali uzorak izuzetno uspešnih i kreativnih i sada i na neki način posebno motivisanih prosvetnih radnika.